Reč ima narodni poslanik Milorad Mirčić. Izvolite. Dame i gospodo narodni poslanici, Srpska radikalna stranka je ranije upozoravala na rad i funkcionisanje ovog regulatornog tela, još u periodu dok je, kako neko reče ovde, bilo u istoriji, a zvalo se RRA. Mi smo rekli da nije to uloga nijednog tela, pogotovo regulatornog, kada su u pitanju mediji. Predistorija svega ovoga je period kada se pristupilo takozvanom formatiranju medija. Formatiranje medija je počelo tako što je radioemiteri su prvi došli na red. Za one koji nisu u ovoj oblasti, to je da svi radioemiteri, primera radi, budu uniformisani. Na taj način što, recimo, imate emisije u kojima je dozvoljeno maksimalno 3 do 5 minuta govora, onda idu 3 muzičke želje ili puštanje muzike i tako sve radio stanice funkcionišu kada je u pitanju ne samo Srbija, nego i kada je u pitanju region. Taj posao u ime takozvane Evrope radili su niko drugi nego ljudi iz Hrvatske i Slovenije. To su operativci koji su i dan danas, neki od njih su u Srbiji, rade to isto, samo su u pitanju elektronski mediji. Zamislite kakva je njihova želja i namera bila u startu. Da neko dođe iz Hrvatske i da donese nešto što je, kada je u pitanju mediji, medijska scena, emitovanje radio ili nekog drugog programa, da je njemu želja da to bude dobro i da bude u sklopu evropskih standarda. To samo može da pomisli i poveruje onaj ko je naivan. Uz njih uvek ide logistika. Logistika zna se. Logistika se sastoji pre svega u onima koji su dobro obučeni, ne u sferi medija i medijskih procesa, nego u sferi obaveštajnih delatnosti. I mi srpski radikali, znajući to, na vreme smo upozorili. Možda stil, možda način kako su to srpski radikali govorili nije odgovarao tadašnjem sastavu vlasti, kao što ne odgovara i ovom sastavu kada smo rekli da REM treba ukinuti onog trenutka kada je popustio pod pritiskom bivšeg zamenika direktora CIA da otvori svoju privatnu televiziju. I to je bilo potpuno jasno. Pored svih zakonskih regulativa, pored svih normativa, dozvolilo se da bivši zamenik direktora CIA otvori svoju privatnu televiziju. Svako normalan trebao je da sa velikom dozom rezerve pristupi tom poslu, uopšte registracije kada je u pitanju bilo kakav medij, a u ovom slučaju televizije. I šta se desilo? Desilo se da je to bio početak svega onoga što sad gledamo, a to je da se javnost deli oko toga da li nešto što je nelegalno, što je suprotno zakonu, može da funkcioniše, zato što je to populističkom metodom opšte raspoloženje, kako oni kažu, u narodu. Kada je u pitanju zakon, to je stavljeno u stranu. Šta je radio ovaj regular, kako se to u zakonu kaže u daljnjem tekstu? Oni su ćutali, što bi se reklo, hrabro ćutali, i onda su počeli da razmišljaju o tome kako bi, na koji način mogli da se politički aktiviraju, uključe u čitavu tu raspravu, u čitavu tu prepirku između jednog medija, odnosno jedne agencije koja sad stoji iza tog medija, i sa druge strane ne treba kriti vlasti. I to je trajalo sve do onog trenutka dok nije se zbog izborne kampanje u sve ovo umešala Evropska unija preko Evropskog parlamenta.
I to je nešto što je dodatno doprinelo da mi, srpski radikali, budemo još utemeljeniji u svojoj tvrdnji da sve se u Srbiji radi pod pritiskom. I kada su u pitanju mediji i kada je u pitanju medijski prostor, samo treba pritisnuti vlast na određeni način i ona će da prihvati. I to je bukvalno na takav način se i odvijalo sve vezano za takozvane pripreme za izbore. U Srbiju su došli evropski parlamentarci, delegacija Evropskog parlamenta, gde čak jedan član je bivši parlamentarac. Hvala kolega Orliću, dva su u međuvremenu, možda i ovaj dobio neku zaslužnu penziju, možda učestvovao u nekoj drugoj akciji kad treba uništavati pa ga odlikovali, ali dva su, što je još veća sramota i bruka. Zamislite, bivši parlamentarac se pojavi u Srbiji da on posreduje kada je u pitanju politička scena Srbije i kada je u pitanju dalje funkcionisanje medija. To retko gde ćete da sretnete da bivši, bilo je ono ranije kandidat za poslanika, za senatora, koji je bio kandidat 15-20 godina, ali pojavljivao se ovde pa ga koristili kao da je poslanik ili kao senator. A ovde je bivši poslanik Evropskog parlamenta. Na čelu te delegacije je aktivni poslanik, to je ova Tanja Fajon. Kakva je njihova uloga bila? Njihova uloga je bila da izvrše pritisak na vlast u Srbiji da prihvati sve uslove, bez obzira što se ušlo u izbornu godinu. Sve uslove, naravno, za održavanje izbora. I koja je metoda? Već viđena metoda. Već nama, srpskim radikalima i srpskoj javnosti poznata metoda. To je da su oni dodatno polarizovali Srbiju, odnosno političku scenu Srbije. Pa onda razgovaraju sa predstavnicima, pre svega oni koji predstavljaju vlast, poneki je prisutan tu koji je fingirao opoziciju, a sa druge strane, pored tog sastanka, u toku dana idu da pregovaraju sa onima koji su, uslovno rečeno, opozicija. Čitav rat je i suština početka rata u Bosni i Hercegovini je počeo tako što su ti međunarodni pregovarači, posrednici, upravo koristili slične metode. Nije ovo poređenja radi, nego samo da bi javnosti bilo jasnije. Tako što su razgovarali prvo sa jednom stranom, u Bosni i Hercegovini to je bila srpska strana, a onda su išli da razgovaraju sa onom drugom stranom koju su sačinjavali muslimansko-hrvatski političari. Oni su posredovanjem doprineli da se odnosi još više zategnu, da ne može više da bude nepodnošljiva atmosfera politička. Šta su ovde radili? Ista metoda. Sastanu se u zvaničnim prostorijama sa predstavnicima vlasti, onda odu po beogradskim kafanama da bi se sastali sa predstavnicima opozicije, onda oni tumače šta je vlast na sastanku rekla i šta vlast želi, a pri tome daju instrukciju u nemalom broju slučajeva ovima što izigravaju opoziciju šta sve treba da urade kako bi dodatno ucenili vlast. I ko trpi? Trpe građani Srbije. Trpi javnost u Srbiji. I kad smo mi srpski radikali jasno, decidno rekli treba ih najuriti, mnogi su nam zamerili. Zašto neko da posreduje? Zašto taj razgovor na kome smo mi insistirali od 2016. godine nije vođen ovde u parlamentu, u okviru tačke dnevnog reda, da raspravljamo o tome? Jer smo vam govorili da treba javni servis, pogotovo kada je u pitanju upravljanje javnim servisom, treba korenito da se promeni. Tada smo rekli, sadašnji
kontrolni organ javnog servisa koji se zove Radio-televizija Srbije ne odgovara volji građana. Ali, što vas boli briga? To je evropski servis. To je servis koji je u evropskim tokovima. Njih ne interesuje Srbija. Rekli smo vam, treba svaki novi saziv, treba da razmatra ko će biti na čelu tog javnog servisa. Niste to prihvatali. Ostavili ste čoveka koji je još od Demokratske stranke. Nije on ostao zato što je bio u Demokratskoj stranci, nego zato što su ga doveli Amerikanci, isti ovi koji na divlje otvaraju televizije po Srbiji. Ne smete Bujketa da dirnete, nego ste mu produžili radni staž, mada je po svim zakonima Srbije trebao da ide u penziju. To što, evo, Krlić tačno zna da u maju treba da ide u penziju. Pa da li ide u penziju ili ne, ali nesposoban je čovek. To je još jedan dodatni razlog da čovek koji je pred penziju ne može na tako odgovornoj funkciji. Čovek koji je pristrasan. Rekli smo da u sastavu tela koje treba da kontroliše i upravlja sa radom javnog servisa treba da bude odslikan sastav Skupštine. Zašto? Pa zato što je to volja građana. Srazmerno broju poslanika svaka parlamentarna stranka ili poslanička grupa treba da ima svog predstavnika u takvom jednom telu. Ali vama se nije menjalo. Vi ste pod okriljem evropskih trendova, evropskih standarda dovodili kvazi stručnjake. Postavljali ih na ta mesta, a onda nije čudo što se okreću protiv vas. Kad govorite koliko je ko zastupljen na tom javnom servisu, pa mi srpski radikali imamo puno pravo da protestujemo. Pa nas uopšte nema. Nama otvoreno na tim emisijama govore voditelji da nismo poželjni. Otvoreno nam govore, na javnom servisu. Ne nama srpskim radikalima, da se razumemo. To je broj građana koji je dao poverenje politici Srpskoj radikalnoj stranci, kao što je dao poverenje Srpskoj naprednoj stranci. Ne može niko da ignoriše, ne može da niko da prelazi preko te volje i raspoloženja građana. Da li su oni glasali za ovu ili onu političku opciju? Ali od toga nema ništa. Mi smo rekli, dajte javni servis koji se finansira dobrim delom iz sredstava države, dajte ono što je značajno, strateški bitno kada su u pitanju mediji, strateški bitno za Srbiju, dajte da se stavi pod kontrolu parlamenta. Ali više vam odgovara da to bude van kontrole. Više vam odgovara da pojedinačni ili neki kolektivni, manji kolektivni interesi budu zastupljeni na tim medijima. Mislite da će to večno? Neće. Bilo je perioda, podsećanja radi, kada je glavni i odgovorni urednik, sada već odavno rashodovana kao novinar, otvoreno rekla da dok je ona na Radio-televiziji Srbije, za Vojislava Šešelja nema mesta na Radio-televiziji Srbije. Nije dugo trajala. Ne zato što je apostrofirala Vojislava Šešelja, nego zato što ti koji su je doveli videli su s kim imaju posla. Kada je u pitanju REM, vi ovde koristite promene koje su iznuđene. Te promene su nastale tako što je ovi evropski parlamentarci tražili da se promeni odnos broja članova u REM-u. Da oni koji uopšte nisu parlamentarna stranka, oni koji uopšte nisu učestvovali na izborima, imaju svoje predstavnike. I popustili ste. Popustili ste i dozvolili da nešto što je presedan postane gotovo pravilo. Vi ste dozvolili da vam partija koja je kupljena od strane Vuka Jeremića, koja je kupljena od strane Dragana Đilasa, diktira uslove pod kojima ćete da vodite ovu državu. Zašto? Zato što se oni nude toj Evropskoj uniji. Ništa oni ne rade različito od vas.
nego se oni nude da će mnogo brže, bolje uraditi ono što je zahtev Evropske unije. A zahtev Evropske unije nisu reforme u medijima samo. Zahtev Evropske unije potpuno je jasan, pa valjda vam je promena ove metodologije prijema u Evropsku uniju sada potpuno jasno dao do znanja šta traži Evropska unija od Srbije, odnosno od onih koji vode Srbiju. Traže priznanje Kosova i Metohije, traže priznanje Kosova kao države. I ovi se nude, trče u Brisel, trče pojedinim čelnicima evropskih zemalja da kažu da će oni to da urade. I to su samo nijanse razlike, ali vi ste naseli na to i počeli ste da vodite raspravu. Ono što je veoma čudno, ovde na 2 mesta koja su upražnjena zbog ostavki, a ostavke su iznuđene, treba konkurišu 4 čoveka. 4 lica konkurišu koji na osnovu stručne spreme, na osnovu iskustva zadovoljavaju sve uslove. Ali znate kako vam to izgleda, uprošćeno gledajući? To vam izgleda kao kada UEFA vuče žreb za učešće u kupu evropskih šampiona ili nekom evropskom kupu. I onda stavi one kuglice, videli ste, to su one ping-pong kuglice. I svi misle da je to najrealnije, najobjektivnije. Malo ljudi zna, evo Moma Čolaković je ovde kolega koji ima iskustvo u tome, malo ljudi zna da određene kuglice koje su favorizovane, noć pre toga su držane u frižideru, da budu različite temperature. Ovo mi izgleda kao da ste stavili kuglice i sad sve nas vrtite u tome kako ćemo mi ovde da raspravljamo o pojedincima. Jednu stvar ste zaboravili, na vama je odgovornost koga god izaberete. Ima još nešto čudno za mene lično. Razgovore sa ovim kandidatima obavljali su članovi odbora, što je potpuno prirodno i u skladu sa funkcionisanjem Skupštine. Ali zamislite u kakvu situaciju dolaze ovi ljudi koji su u najvećem broju stručni, neke od njih lično zna. Morali su da odgovaraju na pitanja i na sve ostalo onim ljudima koji nemaju blage veze u ovoj oblasti. To nešto asocira na period samoupravnog socijalizma, kada smo kao svi koji su završavali fakultet počeli da radimo i bili pripravnici. Pripravnički rad smo polagali, verovali ili ne, pred kvalifikovanim i nekvalifikovanim radnicima. Nisu imali pojma. A sada to isto se sprovodi samo na nivou Skupštine. Doduše, ima i ona u narodu, ne mora svako da bude babica ili ginekolog da bi imao dete. I to postoji, što je potpuno logično. Ali ovde se radi o veoma značajnoj stvari. Nije ovde lično u pitanju znanje ili neznanje. Ovde je u pitanju rad regulatornog tela, koje samo fingira da reguliše situaciju u medijima. Ništa više. Samo je fingiranje. Rade vam ovi sa zapada, odnosno iz Evropske unije, šta god hoće. Kada se malo pobunite, kada se ugledate malo na predsednika Srbije, kada ovde dignete glas, kao što je protiv ove Tanje Fajon, videli ste kako vas udare, što bi se reklo, po ušima. Od vam spuste tonalitet i počinjete da se izvinjavate Tanji Fajon. Jedan od poslanika vladajuće rekao najiskrenije, možda malo nespretno, ali je rekao istinu. Nema dobre namere. Kako će biti dobra namera? Vi imate sad situaciju, ako pratite, ako gledate televiziju, kada ide reklama na jednom kanalu, prebacite, skoro na svim drugim kanalima ide reklame. Posle određenog perioda, bez obzira da li je informativni, da li je sportski program, nema veze. Posle određenog vremena počinju da se emituju reklame. Šta vam je to? To vam je uslovni refleks. Tako se to kod čoveka postiže, da u određenom ovde vremenskom periodu čekate određenu informaciju.
i da dođete u taj stepen, u taj stadijum da sve ono što je saopšteno u tom i tom minutu prihvatate. Ono što je van toga, to vam je sumnjivo. To je to formatiranje. Tako se to radi. A vi ovde vodite raspravu i nadgornjavate sa pojedincima, pa i sa nama srpskim radikalima. Shvatite, ovaj posao je veoma, veoma važan za sudbinu Srbije, a ne za vaše lične neke kadrovske kombinatorike.